Da li to je tako mali razlog, tako slab povod za mene i za ljude koji su bogati u Srbiji, da nam to nijednog časa nije palo na pamet. Mi želimo uticaj u budućoj vladi, da se ovom vladom bolje upravlja, da se koriste njene ne tako male mogućnosti prirodne, da ova zemlja postane zelena bašta Evrope, veliki proizvođač hrane, zdrave, ukusne, lepo upakovane. I da oni ljudi danas i na selu, pre svega na selu, koji proizvode hranu, jednu stratešku robu koja se stalno traže, da postanu produktivni, da postanu imućni. Zato je potrebno da imaju vladu koja će da umeti da to uoči. Pa imamo i sad vladu, oprosti. Pa da, dozvoli, e, tačno, imamo do sada vladu koja, recimo, za vreme svog mandata koji se sada završava, ni jedan jedini put na dnevnom redu nije imala tačku agrar, stanje agrara. Mi nemamo strategiju. Mi imamo vrlo nizak agrarni budžet. Mi nemamo zadruge. Mi imamo malo stoke. Za 400.000 krava mi imamo manje nego što smo imali pre nego što je gospodin Cvetković postao premijer. Neko bi morao se upita kakav je učinak te vlade, bar kad je u pitanju agrar. Negativan i porazan. I na tim činjenicama je nikla bogata Srbija kao jedan korektiv, ispravka. A to je da Srbija iskoristi te svoje potencijale. Mi nemamo rezerve nafte i gasa. Poljoprivreda je jedina privredna obnovljiva grana. I ako se ona bude, mi imamo dosta vode, a navodnjamo se, trpimo sušu, mi govorimo o rodnim i nerodnim godinama. To su pojmovi koji više u svetu ne postoje. Tako da uopšte nije to bio nikakav budžetska dobit i tako dalje. Mi smo jedna stranka sa vrlo malim budžetom, ali mi imamo ono što nemaju druge, te takozvane velike stranke. Imamo jednu sjajnu, izvodljivu viziju šta Srbija, ako bude imala bolju vladu, može da postane.